Milovan Glišić, glava šećera. Tek se sunce smirilo, a Rada Nadanović iz Krnića izmiče se praznim kolima iz Š. Počesto ošine volove, hita kući, daleko mu je. Dok eto ti trči za njim jedan omalen gospodin u šubari pa viče: "Stani, brale! Hej, brale, stani!" i maše na nje rukom da stane. Okrete se Radan i ustavi volove. Priđe mu gospodin omalen, buljevih očiju, sa postriženom bradom i kratkim čibučićem u zubima, pa upita kriveći usta na jednu stranu: "A šta ti je to, brale?" "Ko je?" "Ovo ovde," reče gospodin i pruži prst na veliki svrdo, jarmenjak što beše zaveden u jastuk prednji. "Pa eto, vidiš šta je, svrdo," odgovori Radan, nerad da divani kad mu se hita. "A bogati, brale, šta radiš s tim?" upita gospodin. "Vrtim glavčine, jarmove, jastuke i još koješta," reče Radan mereći gospodina od pete do perčina. "Valjda kad hoćete da rastresete vunu, onda bušite tim jastuke pa povadite," reče gospodin misleći o jastucima što se pod glavu meću. "Ta nije to, nego ove jastuke," reče Radan i pokaze mu rukom prednji i stražnji jastuk u kola. "A je li to staro, brale?" upita gospodin. Radan već vide s kim ima posla, pa da bi ga se otresao reče: "Otkako je Boga i vola, od onda je i svrdo." "Zar tako staro?" začudi se gospodin. "Ja šta misliš ti?" potvrdi Radan, pa viknu na volove da idu i sam pođe. "Stani, brale, molim te," ustavi ga gospodin. "Šta ćeš? Bi li ti to meni prodao?" "Ne mogu ja, treba mi, kako ću prodati?" "Ali molim te, brate, prodaj mi." "Ne mogu ja, treba meni svrdo." "Dobro ću ti platiti." "A ja ne mogu nikako," reče Radan i pođe. "Ama molim te, brale, stani." Radan opet stade, pa kao zatežući se reče: "Ta ono je, ja ti mogu baš i prodati, samo bojim se da ne bude za tebe skupo." "A šta cenite, brale?" upita gospodin, radostan što Radan pristaje da proda. "Dve rublje." Izvedi gospodin odmah dve rublje iz štapa, pa Radan u ruke. "I primi svrdo." Zaviri u kola, pa vide torbu sa stvarima upita: "A šta ti je, brale, ovo?" "Eto torba," reče Radan čisto sprdajući se, jer već beše video da je gospodin malo udaren obojkom. "Znam, znam, nego šta si to nakupovao?" "Opanaka soli i još štošta." "Pa vi to mećete u pačadima so u jelo," upita gospodin razgledajući krušac soli. "Jel te?" "Tucnemo je malo pa onda." "A opanke kad idete u crkvu?" "Ja, kad idemo u crkvu." "Drugi put idete bosi?" "Jes, drugi put idemo bosi," odgovaraše Radan tek onako, nek se govori ko je šta. "A ne bojite se zmija kad idete bosi?" "Jok, ne bojimo se." Gospodin u tom razvi jedan zamotač u torbi, pa reče kao čudeći se: "Gle, gle, gle, to je glava šećera." "Jes, glava šećera." "To za kafu valjda?" "Ja, za kafu." "I gradite slatko štrudlu, lokumiće, gurabije, jel te?" "Jes, to će kapetan graditi. U nas, hvala Bogu, to ne grade." "A imate kapetana?" "Imamo ja," odgovori Radan već izlazeći iz strpljenja. "A ima li dece?" "Ima dvoje, troje." "Pa to ste njemu kupili glavu šećera?" "Jes, njemu." "E, vidite, to je lepo kad seljak vole tako svoje starešine." "Lepo je. A kupili ste za vaše pare?" "Nije, on je dao." "Da, da, da, za njegove pare kupili ste. Lepo, lepo. Vidite, on će to da gradi deci lokumiće." "Hoće, hoće da gradi, ja," reče Radan, pa ga onda upita: "A bogati, ne zameri što ću te zapitati, šta si ti?" "Ja? Jel te?" "Jes ti, šta si?" "Ja sam, znate, profesor." "Tako, ti si profesor što učiš one starije đake." "Da, da," odgovori profesor. "E, da si pošten, brate," reče Radan, pa ga pogleda tako sažaljivo što je onaki. Čisto si mu po očima mogao poznati gde bi mu rekao: "Bože, pa i ono jadno uči nekoga." I ošinuši volove pođe i reče: "Uzdravlje, gospodin profesor." "Servus," reče profesor. "Da si koristan, da Bog da," udari Radan već da se sprda. "Sluga sam," reče opet profesor, klanjajući se i držeći svrdo. "Hajde, tako pravo na kamen stao," reče Radan i zacenu se od smeha. Ošinu i pohita da barem stigne do mehane u Dubravi, a već dalje lako mu je. Kad se malo poodmori, stići će ponajlak.
Bilo je već blizu ponoći. U mehani u Dubravi sede još nekoliko njih iz obližnjih sela. Neko pije vina, neko rakije. Neko pogađa popa, a neko u kajš. Dok stadoše kola pred mehanom. Vrata se otvoriše i uđe Radan. Dobar večer vam, braćo, nazva svima skupa. Bog ti pomogo, Radane, a odakle ti u ovo doba? Upita ga jedan što već beše zabo prst u kajš i pogleda Radana. Nisi pogodio, viknu onaj što drži kajš. Daj cvancik. Baš si baksuz, Radane, reče onaj što beše zabo prst trgnuši ruku kao oparen. Eto, čim te pogledah, izgubih cvancih. He, hoćeš ti kajš, šta ću ti ja, reče Radan. Kako si, Radane? Pop, pop, pop. Odakle ti? Pop, pop, pop. U ovo doba. Gde je pop? Pita gotovo pevajući jedan, a drži u desnoj ruci dve i u levo jednu kartu. Hitro ih premeće, već što treba u toj igri viče. I pita uzgred Radana. Ja vala sad iz varoši, odgovori Radan. Ovo je pop, viknu jedan od pogađača i lupi po jednoj karti. Sutra, uzviknu onaj što razbacuje, izvrte kartu kad ono dama. Ih, horospiju mu očinu, viknu pogađač, baš si baksuz, Radane. Baksuzi ste, čini mi se, svi vi, odgovori Radan. Dede, batalite tu sprdnju da sednemo kao ljudi. Boga mi, pravo veliš. Rekuše oni što su izgubili, pa se diguše i sedoše za jedan podugački sto. Poustaješe svi, mahnuše se igre. I svi zasedoše zajedno s Radanom. Naruči Radan sebi vina i ostali šta je koji hteo. A što si to čario u čaši? Upita one što je na kajšu izgubio. Prodao sam malo žita i vune. Ide Đurđevdan, pa ti bog me, ima muke. Valja mi dati porezu, a morat ću platiti i onome pogancu interes, da će mi oči iskočiti. Je li to Uzloviću? Upita onaj što je bacio popa. A njemu skotu ja. E, kako te Uzlovi zakači u svoje kanđe. Ne iščupa ga se ti šale. Vere ti, Radane, upita jedan od njih. Pravo mi kaži, koliko si uzajmio od njega? I ne pitaj, brate, koliko sam, da Bog sačuva svakog takve pozajmice. Znaš, kad se ono onomlane, odelih od brata. Ostadoh jedin sa ženom i decom. Kuću i šta ću? Ne znaš šta ćeš pre? Jeli vrziti stoku, jeli pritvrditi ogradu? Jeli oplesti, jeli okopati? Ovamo opet sediš u košari. Udari zlo vreme, nemaš se gde skloniti. Kuću da gradiš, nemaš otkud, a moraš. Već i ružno je, svet se sprda. Eno ga, kaki je Radin, sedi toliko zemana u košari. Nisi nikud pristao. Bog me nikud, rekoše neki. Šta ćeš, kućeš? Daj da se zaduži, da se načini makar malo krova nad glavom. Kad, al hoćeš, ne možeš iščupati pare da krečiš. Daju ti, ali po duplo. Najposle zažmurim. Pa hajde onom našem čivutinu, Uzloviću poganom. Daj za Boga i po Bogu, vidi gde ti je preša, pa šiša kako on hoće. I tako, na jedvite jade, iščupam 50 dukata, te načinim onu kućicu. A Boga mi, da mi nije one dece, sutra bih ugarak u nju. I dade ti 50 dukata, upita onaj što je pogađa u kajš. Dade, ne dao mu Bog vesela dana. A privali dobro interes, privali, jeli? Upita onaj što je bacao popa. O, moj brate, da je samo interes, bilo bi cveće i kovilje, ali upisa u obligaciju 80 dukata, pa još interes na sve. Prođe godina, valja isplatiti, a nema se otkud. Molih ga, kumih, da me počeka još koji mesec dana dok prodam rakiju i neko svinče, da skrpim i da mu isplatim. A ja, neće ni glave da okrene, nego veli, pare na plac, jali ću te sudu. O, nevolje i muke moje. Poteci na sve strane, ne možeš zemlje iskopati. Moli ga opet, molih već kao samo gospoda Boga. Bože oprosti. Na posljedku veli, hajde da promenim obligaciju. Na računi tamo, ne znam, dangubu, te interes, te pisanje, iziđe ravni 100 dukata. Sad veli, da promenimo, ali da načinimo na 150 dukata. Okreni, obrni, nemaš kud. Dam u obligaciju. Ih, Radane, za Boga, zar baš dade? Uzviknu jedan između njih uprepašćeno. A ja šta ću, moj brate, da mi dođe doboš pred kuću, kuda ću onda? Sad, vere mi, ni sam ne znam šta ću. Idem često kao lud, što god uradiš, podaj njemu. Nije da šta ti vajde nije. Radi, skapavaj, gladuj, pa podaj drugome neka ti izede, a ti opet živi kao skot.
A zar je on malo njih upropastio, moje Radane, reče jedan. Da Bog da, da i ti čitav ostaneš. Mučno, Boga mi, ko se danas zaduži, nema mu bela dana više, dodade drugi. Ama, ko li prvi izmisli taj nesretni interes, da mi je znati, upita one što je pogađao u kajš. Bog zna ko je, poče one što je izgubio na popu. Ja sam slušao od starih ljudi, kad interesđi ode duša na onaj svet, rastope srebra pa ga zaliju, a telo mu nikad ne može istruniti u zemlji, nego pocrni i skameni se, pa tako ostane veki amin, kao crn ogoreo panj. Ko uzimlje interes i ko krivo meri, reći će na to onaj što je pogađao u kajš, i on se tako u abonosi u zemlji. Ne da mu onaj greh ni da istrune kao ostali ljudi. Jes, jes, i ko meri krivo i njega stigne prokletinja, prihvatit će one što je uvio kajš. Znaš kad ono ima valjda već 10 godina, beše nekako oko ili na dne, ona velika hala i vetrina tamo po Međedniku. Kazuju da je onda vetar izvalio jedan grm kraj puta. Bilo mu je valjda više od 300 godina. Lepo ga kažu, ponese u oblak kao perce, a u žilju mu zapleten čovek, crn kao ugarak, a zakačene mu na usta, pa kroz obraz i levi i desni dve kuke kantarske. I oko vrata mu upleten kantar čita onako sa sinđirom i jajetom. To je, kažu, bio nekakav što je krivo merio, pa ga Bog tako nakazio. Hala je to bila hala i vetar, moj brate. Začudi se onaj što je rasturao popa. Ja šta misliš, reći će Radan. Eno, preklane kaka sila beše duhnula i ovuda. Hoćaše sve grad potući u koren. Srećom obiđe na planinu, te ne učini mnogo kvara. Odbiše vetrenjaci, dodade jedan. Baš onde, na vrh prevoja, potukoše se. Lomi se, lomi, lomi, rekao bih, sve će u Sodom. Dok se otište, ona sila planinom. Išli su sutradan ljudi te gledali. Sve grmlje poizvaljivano. Ojađeno se biju te hale pred tučom, da Bog sačuva. Jesi slušao našeg Stanka? Eto, on je vetrenjak. Kad se veli pobiju, dokopaju grm za vrh, pa ga iščupaju kao struk luka i tuku se. Ja sam baš gledao kada se kupao letos u reci, sav modar kao čivit, isprebijali ga veli vetrenjaci, ali im baš i nije dao da učine štete. I svake se godine biju na prevoju, ne može se obići drugčije, reći će Radan. Vala i jes, ružno mesto. Usled podne sumnja ga, on ude proći, a kamo li noću? Potvrdi onaj što je okretao popa. Svuda je vala nezgodno, počeće Radan, a na onom brodu, kod vodenice i gore, malo pored vira, Petrova, ne znaš koje je gore. Jes, ja baš je strašno kod Petrova vira, reći će na to onaj što je pogađao u kajš. Ja se i sad čurim kako i Made kuraži Petar da usred gluvog doba onde zaroni. A zar je zaronio? Upita jedan. Ja šta ti misliš, moj brate, digo se veli u ribu noću, pa hajt viru. Lepo, tišina i voda mirna. Mesečina, nije baš najvidnije, ali se tek vidi. Dođe, baci jednom pređu, uhvati nešto ribe. Baci opet, uhvati. Kad baci treći put, zakači se pređa. Povuci tamo, povuci jamo. Ne moš maći. Daj da se zaroni. Svuče ti se on lepo, zasuče nogavice, pa zaroni u vir. Zar gluvo doba, pa zaroni u vodu? Upitaše svi, čudeći se toliko i smelosti. Ja kako, moj brate, zaroni ti on lepo. Ka dole, a pređe se natakla na neku grdnu panjinu. Jedva je raspetlja, povuče i pođe naviše. Ali hoćeš, nešto ti njega steglo za obe noge, pa tegli naniže, kao olovo. Dje dede, be dede, otimlja se on, a ja hoće lepo da odvuče na dno. On ti onda drži rukama za žilje, te jedva izgambulje na obalu. Kad ima šta videti, na nogama mu žute bukagije, kao vosak. A oh, povikaše svi, a očima uzveriše od straha. Pogleda, baš bukagije. Šta će sad? Skinuti ne može. Hajde, veli da se polako gamiže. Pa što Bog da. Uzme pređu i ono malo ribe. Pa hajde nasipom. Ide tako polako, ide. Dok se obre pred njim pri popu. Asti crn kao ugljen, a lice i sve mu zaraslo u samu bradu. Daj mi te bukagije da ti skinem. Baš lepo zaiska, upitaše neki od njih. Zaista, ja kako? Priča on dalje. Daj mi, veli, te bukagije. Ne dam, veli Petar. More, daj, nemoj se mučiti, skinuću ti ih. Jok, ne dam, reče Petar i pođe. Popa nestade.
niti se znade kud ode, ni šta bi od njega. Ama da rekneš da je što šušnulo, ništa. Ide on opet najlak nasipom, ide. Dok ti njemu spade s leve noge jedna pranga. On je uzeo ruku, pa pođe malo brže. Kad na čitav puškomet, zacrni se nešto maleno kao klupko. Učini se Petru da iz vode izlete i pade na nasip. Zatrča se pravo njemu, a sve veće raste, raste, raste i okriće se isto kao radiš. Dojuri već do njega. Kadal, opet onaj crni pop, pa ište bukagije. Petar ne da nikako. Obleta pop i iska, pa ga opet nestade. Spade Petru i druga pranga. On uze bukagije u ruku, pa nosi. A opuči sad brže. Ide tako ide, dok ti njega neka ruka dohvati ostrak za rame. Okrete se Petar, kad, ali opet onaj pop. Daj mi, more ti je bukagije. Ne da on nikako, saleta tako saleta, dok zapeva petao negde u selu. Nestade popa. Nosi li on bukagije? Upita onaj što je rasturao karte. Ne pušta od njih šale. Donese ih tako kući. Naloži veli vatru kao da će vola peći. Kada se dobro razgori, on razgrete žar, pa bukagije u sred vatre. Ništa ti Bog ne dade, nego stade piska, cika, pucnjava, kao da kokice kokaš. A on udri zagrći onim žarom. A ono pišti, puca i istura žiške čak u pajante. A on jednako zagrći, dok se već ne utaja. Još natrepa ozgo drva da dobro sagori. Kad posle razgrete supret, a ono crne kao ugljen. Viš, ogorela ona nečastiva sila, reći će Radan. Pa kud ih deo bogati, upitaše ostali. Bacio ih na tavan i tu su mu stajale. Bog zna dokle. Išli su ljudi kao na čudo gledati. Posle veli, nestade ih. Ili ih neko ukrade, ili ih onako nestade, ni sam nije znao. A jesi li ih ti vidio? Upita Radan. Nisam ja, ali su mi kazivali baš ljudi koji su gledali. Ele, tako se uspiće, osuše priče sve strašnije i strašnije. Bilo je već pravo gluvo doba, kada se Radan krenuo iz mehane. Oni još ostaše. Malo se ugrejo pićem, a malo se bogme i uzjabio od onih priča, pa mu sve piri neki vruć vetar oko ušiju. Sad će već na brod pod vodenicom. Taman da nagazi, kad stade plakati neko dete u strani više puta. Otkud sad dete ovde? Pomisli Radan i obuze ga sumnja. Dete plače jednako. Pogleda opet, a ono se spušta k njemu. Maleno detence, kao ćupić, crni se. U mraku ne može ni da ga vidi dobro. A što plačeš, mali? Upita ga Radan. Izgubio sam koze, pa ne smem kući. A čiji si ti? Ono plače, ne htjede kazati. Odi na kola, reče mu Radan. Ono odmah ječući skoči na kola. Radan sedi na prednjem jastuku i natera volove na vodu. Kad biše na sred vode, dok dete poče da se cereka. Ne sme se kao ostala deca, nego nekako sasvim izvraćeno. Naša glava, ha, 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 naša glava, ha, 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 ha. Osvrte se Radan, a ono izvadilo iz torbe glavu šećera, pa odlomilo ozgo jedan okrajak i zagriza. Ne diraj taj šećer, izdara se on na nju, a pomisli u sebi. Ovo nisu čista posla. Ono se trže i strpa glavu šećera u torbu. On se opet okrete napred i ošinu volove. Dok ti se navali njemu nešto na leđa, pa sve teže, teže, hoće da ga zavali natrag. Maši se rukom na rame, kad, ali, šapa. Na drugo i tu šapa. Jedva se malo osvrte. Nema deteta da sedi u kolima. Volovi zapeli pa siplju, kao da je kamenje natovareno. Njemu opet sve teže i teže. Već opaža kako mu nokti od onih šapa proboli gunjac, pa već dohitaju i kožu. Mrtne malo da strese, a ja još gore priteže. Volovi zapeli, jedva pomiču kola. Da mu je barem na obalu izići, ošinu ih što igda može, te jedva izvukoše kola na obalu. Siđe Radan polako s kola, da bar volovima lakša. Kad ali, hoće ono da ga obori. Omane da strese, nemoš maći. Priteže, kosti mu pucaju. Popne se na kola, ne mogu volovi gotovo da maknu. Puca onaj jastuk pod njim kao da je natovaren vodenički kamen. Dođe već da se svisne od tereta. Svoga ga mrtvi znoj probi. Čitav sahat bočio se tako s tom nečastivom silom, dok se čuše srećom i petli. Odskoči mu dete s leđa, pa naže uze stranu. Obazre se i reče. Moli se Bogu, Radane, što petao zapeva, a ti bi zaista upamtio mene. Nego sve jedno, tu je glava šećera. I nestade ga. Radan se prekrsti, izvadi peškir iz nedara
i ubrisa se od znoja, pa potera volove. Petli učestaše. U samu zoru stigao je kući. Boga mi, ja ne znam šta su ti jadni kapetani toliko natrunili tim ljudima što pišu u novine i knjige. Ama neka kogod zamoči pero, odmah ti tu potegne kapetana. Te ne znam, u crvenim jemenijama sa repićima. Te, turmu do zemlje. Te, prekrstio noge na sinđadetu pa pušiš čibuka. Te, uzima mito, a već nos, glavu, vrat, trbuh i noge. Nemoj ni spominjati. To način je da te Bog sačuva i sakloni. Način je od zdrava i čitava čoveka nakaradu. Da ga usniš, bi se uplašio, a kamo li da imaš s njim kaka posla? Ono do duše, ni ja ih toliko baš ne branim. Ima ih i nakarada. Svet je ovaj i onako pun jada i nakarada. Ali što baš sve nakarade pisati, te ni zašto ni krošto plašiti poštene ljude? Što se ne bi napisao kakav lep kapetan? Eto, na primer, znam ja jednog veoma finog i lepog kapetana, nekog Maksima Sarmaševića. Biće 2 godine kako je dobio čin kapetanski. Ja mislim da ste ga viđali, ako ste bili koji put o Vaskrsu ili o Gospodinu dne na saboru kod Inske crkve. Sreska je kuća blizu, nema ni sahat hoda odatle. Dakle, kada je god sabor kod Inske crkve, dođu i gospode iz Vladimiraca na sabor. Kapetana ćete lako poznati. Na njemu je najnovija uniforma od sve uniformisane vladimiračke gospode. Za njim na 3 koraka uvek ide jedan dugačak pandur s pištoljima i jetaganima za pojasom. A o pojasom uvisi čita vašar od tobolaca, palasaka, čakmaka i ostalih pandurskih drngulija. Tog pandura veoma voli kapetan. Doveo ga čak iz drugog sreza kada se premestio. Osim uniforme i pandura, poznaćete kapetana i po lepom stasu i obliku njegovom. Nije vajde, baš kad ga čovek pogleda, mora priznati da ga je sama priroda stvorila da bude kapetan. Pa još ono njegovo zvanično ponašanje. Evo, smeo bih se s vama opkladiti u što god hoćete, da niste do sad našli takvog kapetana. Da mu se i u govoru, i u smehu, i u pogledu, i u svakom i najmanjem pokretu ogleda stroga zvaničnost, kao što je to u Maksima Sarmaševića, našeg lepog kapetana. Eto, na primjer, kakav beše kapetan Jakov Jakovljević, što je bio nad ovom kapetanijom pre Maksima? Nikad ne dođe u kancelariju izutra, dok ne popiju mehani 5-6 polića prepečenice. Pa onda zavodni očima, a sve pljucka, štuca, iskrmači svaki akt koji mu do ruke dođe, a kancelarija mu zaudara kao rahijska mešina. A ovaj kapetan, jak, on dođe izjutra trezan, čist, lepo očešljan, umiven, sedne za svoj sto, pa zaište od pandura svog čašu hladne vode i parčence šećera, što mu se odmah donese na čistom služavniku. On onda pine malo, pa čisti nokte, pa opet pine, pa opet čisti nokte, dok popije vodu i očisti nokte lepo. Zatim mu se donese kafa. On zapali cigaru, puši malo i šeta se po kancelariji, pa srkne kafe, pa opet puši i šeta se, pa opet pije kafe. Zatim primeti panduru. Ako je našao što neobrisano i nenaređeno, uzme akta i već poče svoj rad. Eto, na primjer, kakav beše onaj Sima Simeunović pred Jakovom? Kancelarija mu uvek zagojačena, neprovetrna, zaudarana ona akta, osim što se u leto izuvao u kancelariji i držao na polici među aktima uvek bocu surutke, što je pio od grudi. Ele, prosto si jedva čekao da čas pre izađeš na čist vazduh. A ovaj kapetan, jok, u njega su posle podne osobito leti, prozori otvoreni, na stolu mora biti cveća, zimi kadi se izmirnom ili šećerom, milina ti ući. Čisto bi se svaki dan sudio samo da ulaziš u tako čistu, tako provetrenu i namirisanu kancelariju i kod tako lepog kapetana. Pa i kapetanica i deca Maksimova, sve ti je to nekako uljudno i u svom redu. Pa deca mu se vladaju nekako gospodski, istina su malo nestašna. Jedan mu je sin već poodavno u Beogradu, uči gimnaziju. Ele, kao što vidite, retko gde ima tako lepo i zgodno kapetansko pleme. I taj lepi kapetan opremio se jedno jutro da ide po sresu. Jesi li spremio, Đuko? Upita svog pandura, svog ljubimca. Jesam, gospodine,
Odgovori pandur smahnu levom rukom Fes sa kićenkom do ramena za vrat. I ti ćeš sa mnom. Reci nek okrenu kola. Kola se okrenuše i kapetan usede, pa mahnu rukom na Đuku. Haj penji se. Đuko se posadi u kola prema kapetanu. E sad ćemo, Đuko, pravo u Vučevicu. Reći će kapetan kad već kola izmakoše i zavlije i pojuriše drumom. Najbliže je i najzgodnije da se doručkuje štogod. Ti već znaš, ja zbilja, da li si ti poneo i ono? Upita kapetan Đuku malo potiše da ne čuje kočijaš. Je li glavu? Upita opet tako isto Đuku. Kapetan klimnu glavom da jeste. Poneo sam. Eh, gospodine, zar ja to da zaboravim? Samo šteta što je onaj Lola okrnji. Baš ništa, gospodine. Onako velika glava. Nisam je veće video. Pa mi tu soli pamet da ga nešto plašilo i otkinulo pače. Kao da ja ne znam da je on to pijen odlomio. Nagrdio onaku glavu. Ne mari ništa. Moći će proći. Šta veliš, Đuko? O, te još kako, gospodine. Ova luda svetina. Šta ti ona zna? Prava marva. Samo Đuko pametno. Neću nikom da si slovca proglavio. Ja neću da mi se rekne da uzimam mit. Vidiš i sam, ako im uzmeš jabuku iz ruke, dignu na te viku kao na belu vranu. Ovako ću ja njih drugčije malo da šišam. Samo ti budi pametan, a već treća para tvoja i Božija. Hvala, gospodine. Zahvali Đugo, pridignuv se malo i mašiv se za kapu. A već za to ne beri brigu. Umeću ja njima podići kako valja. Ti samo gledaj sehira dok dođemo u Vučevicu. Tu ćemo učiniti sefte, pa elbet budu batli Vučevčani. I tako naš lepi kapetan pusti se u dug razgovor sa svojim vernim Đukom. Tu se razviše golemi planovi, izmeriše se sve prilike i sredstva. Izračuna se kapital, pozidaše se kuće, jedan po treći, poče se od malene tačke, od glave šećera što beše u torbi Đukinoj, pa se razvi do najširih granica. U tom razgovoru i planiranju stiguše već i u Vučevicu. Kapetan je odseo kod kmeta seoskog Stepana Stenčića. Odavno nije bilo take žurbe oko dočeka kao taj dan u Vučevici. Kmet Stepan, njegovi opštinari i mlađi trče na sve strane i naređuju da se što bolje spremi čast. Tu se kolju pilići, prasci, jaganjci, tu se grade gibanice, uštipci i cicavare. Tu se traži mlad kajmak, sir i mleko, tu se iznosi rakija prepečenica od nekoliko godina. Kapetan seo u hladu na prostrte šarenice. Oko njega se iskupili postari i odabrani ljudi pa se razgovaraju. Kako je ove godine letina? Pita kapetan jednog od njih. Ta svakojako, gospodine, nema onih starih godina. Nema ja, nestalo je onog beričeta. Pamtim ja, dok sam bio praktikant, pa sa 60 lira živio sam bolje nego danas, kao kapetan. Jes, Bog me, gospodine, potvrđuju ostali. Nema ti danas ni beričeta, ništa. Izopačio se i ovaj svet. Niko ti tu ne poštuje starijega, ni činovnika, ni popa, nikoga. Niti se ko tu Bogu moli, niti ide u crkvu. Jes, Bog me, gospodine, pravo kažeš. Graknu oni oko njega. Eno, znam ja pre, dođe ti na sabor kod crkve svakog praznika tušta sveta. Lepo se pomole Bogu, pa onda zasednu za sovru, prizovu Bogme i svoje starešine, pa se tu gosti i veseli do neko doba noći. Jes, Bogme, gospodine, opet graknu Vučevčani. Bio sam baš mlađi pisar kod pokojnog Vula Ivića, kapetana. Kad se vratimo sa sabora, nose dva pandura pune vreće darova. Tu su ti čarape, peškiri, jabuke, tkanice, pa Bogme i poneko runo ili čilim i jagnje. A sad niko da se pošali. Nema, braćo, ništa. Prošle su one stare godine kada je bilo beričeta. Pravo veliš, gospodine, bogami, reći će jedan od seljaka. Ovaj se današnji pojas nekako obezočio i batalio, da Bog sačuva. Šta se čini, čudo te i ovo malo Bog još daje. A batalio se, brate, da kako, nastavlja kapetan. Eno, pre nekih godina, znam, prođe starešina. Ako ga sretne, počem seljak, makar i ne bio iz njegovog područja. On će mu na čita puškomet stati i skinuti kapu. Čak sjaše s konja, pa mu oda čast. A danas, jok, prođe mimo te gotovo da se ramenom očeše, pa baš ni u uvo. Zovem ga, brate, eto poslom zvaničnim u kancelariju. Neće da dođe. Do 10 puta šaljem pandura, do ga jedva doteram. Eto kaki je današnji svet. Eto kaki je današnji naraštaj. I mi se nečemu nadamo.
Mrka kapa, zla prilika. Sutra da se nešto otme Bosna ili Hercegovina, ko bi upravljao onim narodom, nego opet mi, činovnici i starešine? A kako ćeš mu vraga upravljati kada te se ne boji? I ti opet pravnici i liceiste što uče tamo po Beogradu, misle tako je to, misle ovamo pečene ševe padaju s neba. Deru se jednako republiku, te komunu, te socijalnu demokraciju, te ne znam šta još. A ne znaju oni jadni šta bi bilo od nas. Eto, došao bi lepo Nemac ili Ingliz, te nas sve ovako kupio i odveo na more da lađe vučemo. Hoće republiku, komunu. Virgaz njima treba, virgaz. I tako dok se čas spremi, naš se lepi kapetan sitno razgovara otprilike ovakvih razgovora. Uputi skromne Vučevčane da poštuju svoje starešine, da ih slušaju i budu im na ruci u svakom poslu njihovom. Dalje opomenu ih da se dobro čuvaju republikanaca i uopšte burgijaša, nemirnih i podozrivih ljudi. I čim koga opaze da im je dužnost odmah ga javiti svom starešini. I on će već dalje činiti što treba. Ele, nasavetova ih on mnogo i mnogo, a i valjalo je da ih nasetuje. Sada je tek prvi put izišao u Vučevicu od koga ga postaviše da je kapetan na tim srezom. On je često pohodio sela, ali se uvek dešavalo da Vučevicu obiđe. Nije mu bilo po zgodi da svrati i u nju. Zatim je nastala dobra čast. Jelo se i pilo skoro do zaranka. Vino vučevičko dobro, pa se malo kapetan zagrejao i tek sad razrešio neistrpljivu torbu zvaničnog razgovora. Torbu iz koje su kadre izvirivati sve moguće pouke u svim granama života seljačkoga. Častilo se dugo i za mnogo. Dođe vreme da se polazi. Kapetan to nagovesti malo kmetu, a međutim zavara oči svima te namignu na svog vernog Đuku. Đuko je vrlo dobro razumeo taj namig gospodina svoga. Kao čineći se svemu nevešt, istupi malo na stranu, pa zađe za vajat. Za njim pristaše i dva opštinara. Ama, ti ništa Đuko ne ruča, vere mi, reći će jedan od njih. Ja, bogme, ne može bolje biti, a lav vam vera i vašem dočeku. Vi osvetlaste obraz danas beli, uze i hvaliti Đuko i potapka obojicu po ramenu. Samo ne znamo kako kapetan, da li je njemu bilo po volji, reći će na to onaj drugi. Kako nije, poče dalje Đuko hvaliti. Znam da nije ni u jednoj kapetaniji ni jedan kapetan tako dočekan, kao što ste vi dočekali vaše kapetana. Eno, poznajem ga po razgovoru, kako je vesel i dobre volje. Nikad ga nisam video tako dobrovoljna. Po drugim selima naljute ga, najedi se, pa je povazdan turoban. A sad, vidite li samo kako je razgovoran i kako se smeje? Sad kao prvi put kod vas. Je li, do sad nije dolazio? Upita i Đuko, vrebajući zgodu da ostvari svoj plan. Nije do danas, ovo je tek prvi put. Drugi su dolazili češće, odgovori jedan. Baš bi valjalo, reći će na to drugi, da mu spremimo jedno jagnjence, a? Šta ti ko veliš, Đuko? Ne šalite se glavom. Iskosi će Đuko čisto ljutito. Jok, to nipošto da niste radili. Odmah ćete ukvariti ovu dobru volju. Ta, ono mi ko htedo smo, poče jedan od njih snebivajući se, da ga ne ispratimo onako prazne ruke. A znate li vi, poče pandur veoma poverljivo i čisto šapćući da ih uverava, da to izgleda kao neki mit. Vi, može biti, to i ne pomišljate, ama opet nekako izlazi nalik. I što je još najglavnije, znate li vi da ovaj kapetan neće ni da čuje za mit? Ništa ga tako ne razljuti, kao kada mu podnese čovek nešto što bi se moglo reći da je mit. Eto, vere mi, tako se razljuti da po dva dana ništa ne okusi od teška derta. Ja znam da vi nemate ni za što da ga podmićujete, nego hoćete onako ruke radi da date svom starešini što vam je prvi put došao u selo. Ama on će se sam misliti da ga mitite, pa ne valja. Jok, ne daj Bože da ga mitimo, poče uveravati Đuku jedan od njih. Nego kao velimo, gde nam je prvi put došao, neće valjati da ode onako, bez išta. Ja, poče opet Đuko da navraća vodu na svoju vodenicu. Ono istina tako je, ali šta ćemo kad to nekako neće biti u redu? I pošto se malo promisli dodade, tek opet vi kažete da ne izgleda ni kao mit, niti da opet ode onako prazne ruke. Pa dela Đuko vereti, kako bi se to moglo? Upitaše ga, pribivši se uzanje, da bolje čuju. Spremite vi njemu nešto, nek ponese deci. Uči i Đuko, čisto šapućući. To će biti najbolje. Jes, boga mi, pravo veliš, nego kao što bi? Šta bi?
promišlja Bože Đuko. He, šta bi? To je muka sad, da je nešto za decu onako lepo. Da spremimo jedno prasence malo. A jok, to neće biti u redu. A i da je, on prasaca sad ima. Tu baš pre neki dan oprasila mu se krmača. A bili valjalo jedno jarence. Deca vole jariće. Ta ono vole, nego opet. I to nekako nije lepo. Bolje bi bilo da im se kupi što lepo. Ali viš, vi ovdje nemate blizu dućana. Hej, baš nezgodno. A mogli biste im kupiti po limun ili po malko šećera lepa. Ih, bolan da sam znao, vajkaše se jedan. Mogao sam kupiti nomadne kada ono silazih u varoš. Ha, znate šta? Uzviknu Đuko kao dosetivši se. Kad reče u varoš, ja sam baš jutros iz varoši, pa usput sustiguh kapetana, te pođo hamo s njim. Ja sam kupio za moju čeljad nešto šećera. Mogu vam dati kad baš hoćete. Makar ja opet išao kastile za to u varoš. A da li će valjati? Kako ne bi valjalo? Ja što kupim, pred načelnika da iznesem, ne bi se zastidio. Onoliku glavu šećera ne možete naći lako ni u Beogradu. E baš, Đuko, hvala ti. Hajde da zovnemo i onu dvojicu opštinara. I kmeta zovnite, reče Đuko, da mu što ne bude krivo, gde ga ne pitate. Jes, i kmeta da zovnemo. I složiše se, njih dva i odoše da ih zovnu. A Đuko osta osmekujući se, zadovoljan što mu tako slavno ide posao za rukom. Izviri malo iza vajata i pogleda kapetana, pa namigne kao veli. Gosti se ti, gospodine, još malo. Tvoj verni Đuko zna šta radi. Ne beri ti brige. U tom sva četiri opštinara i kmet, te zavajat Đuki. E pa dajde, Đuko, reći će jedan od onih što su malo čas njih već uredili posao. Đuko priđe kolima i izvuče torbu, pa kao zaklanjajući je za se da ne ugleda kapetan, donese među njih. Ali oštar pogled kapetanov dobro je pratio Đuku šta radi i da se otkud tu desio kakav još oštri pogled od pogleda kapetanova. Mogao bi lepo opaziti kako se kapetan zadovoljno osmehnu kad vide gde Đuko uze torbu iz kola. Đuko saopšti celu stvar i onoj dvojici opštinara i kmetu, sasvim potankoj i razgovetno, da oni nisu ništa drugo u taj mah zaželali, nego samo da ne bude odveć skup. Kako bih ja vama preskupio, odgovaraše Đuko na tu želju njihovu. Ta satreo bi me i hleb i so vaša. Jog boga mi, ravna 3 talira dao sam za nju. He, baš skupo si platio, brato Đuko, primeti kmet. Skupo nije vajde. Jes, istina, poskupo, hama i valjano. Pogledajte vi kolika je to glava šećera. Dajde, Đuko, da vidim. Zaiska kmet, uze i preverte tamo amo pa reče. Nije vajde, dobra glava, samo šteta što je okrnjena. Ništa to ne mari, a boga mi, dao sam ravna 3 talira, nije pravo da štetujem. Na posljedku i vredi, reče jedan od opštinara. Samo da nije okrnjena. Baš, Đuko, dosta ti je dukat, reći će kmet. Nemoj ni ti sad zatezati. A zaista da nije tako oštećena, dali bismo ti ta 3 talira. Hajde, Đuko, da se ide, Đuko. Viknu kapetan i neki potrčaše vajatu da ga zovnu. Evo me, gospodine, eto sad, odazva se Đuko. Pa navali na opštinare. E, neka je za dukat, ljudi smo naši, a 3 cvancika nije bog zna šta. Dajte pare, eto, zove me kapetan, pohitajte i vi. Sada je baš i u redu, kao na polasku da mu date. Kmet izvadi iz kese dukat u zlatu i dade Đuku. Nabra, Đuko, i alali. Nek ti je alal, brate, reče Đuko, predajući glavu kmetu. Zatim priđe kapetanu i upita. Hoćemo li, gospodine? Spremi i okreni kola, reče kapetan i Đuko ode da barata nešto s kočijašem oko kola. Dok se još kapetan zagovarao s ljudima, dotle kola već behu sasvim spremne. Kočijaš drži u ruci vodice i čeka da pođe. Đuko spreman čeka kod kola. Ustade i kapetan, zahvali im na dočeku i izgovori nekoliko veoma poučnih reči, pa pođe. Dok mu priđe kmet i za njim 2 opštinara s glavom šećera. Gospodine, počeće kmet, nije baš u redu da odeš od nas tako prazne ruke. Pa mu pruži glavu šećera. Kapetan, kao čineći se da mu tu nije po volji, uozbilji se i upita. A šta vam je to? Ta eto, malo šećera, velimo da poneseš tvoje dečici, nek su ti živa i zdrava, veli kmet. Ta nije to trebalo, baš nije trebalo, vajka se, tokor se kapetan. Ja ni od koga ne uzimam ništa, nego već ponesi deci, gospodine. Grahnuše ostali, deca su, neka im zaslade kavu.
Pa ono mogu deci poneti, ali baš niste trebali to činiti. Pravo da vam kažem, nije mi po volji. I ne bih uzeo da niste vi. Ali sad, šta mu drago? Izgovara se kapetan. A Đuku su samo smeši brk. A, nemoj što zameriti, gospodine, velik met. Mi smo ljudi prosti. Nije da rekneš kakav mit. Bože, sačuvaj. Nit bih vam uzeo ja mit, prekide ga kapetan. Da mi date pun ovaj vaja dukata, ne bih vam ni pogledao, samo ako je mit. Ovako za ljubav i dobro poznanstvo. Mogu poneti deci to malo šećera. Tu se okrete Đuku i reče. Dede Đuko, metni ovu glavu kola. Đuko odmah uze i već ostavi je gde je i stajala. Oprosti se kapetan sa svima. Sede u kola i ode. A Vučevčani ostaše vrlo zadovoljni što umedoše tako lepo dočekati svoka starešinu. Odatle se krenu kapetan obilaziti ostala sela. U Kujovici je izvideo spor oko potesa, gde obe parnične strane kupiše od Đuka na izmenice glavu šećera, koju je on za svoju kuću nabavio kada je jutros iz varoši pošao. I dadoše kapetanu, tek ruke radi da ponese deci. U Zvezdu je kapetan izvidio opet spor oko neke seoske vodenice, poučio ljude da slušaju vlast i da je budu na ruci. I tu su panične strane dale kapetanu glavu šećera, da ponese deci, tek ruke radi. U Krniću je opet izviđao neki spor oko potesa i uzgred dobro saslušao popa Peru Popovića, kojemu se požali na učitelja Sretena Pavlovića, da je nemiran, da psuje zakon, veru, da razvraća decu, daje im koje kake skaratne knjige da čitaju. Kaže im da gore nema neba ni raja, nego da je to nekakva praznina. Kaže im da ne treba vlast slušati, što je kapetan već uzeo k znanju i dobio naravno opet glavu šećera da je ruke radi ponese deci. Odatle krenu u Prahovo, Dragojevac, Mrđenovac, Miokus i tako dalje po svih na broju 54 sela u svojoj kapetaniji. Svuda je imao po nešto zvanična posla. Negde izvidi kakav spor, negde naredi nešto, negde ispita da nema kakvih burgijaša i tako dalje. Što već ide u zvaničnu dužnost tako vrsnog kapetana, koji je samo svojim prilježnim i revnostnim radom i velikim snishođenjem prema pretpostavljenim svojim doterao do toga znanja svoga. Svuda je govorio lepe besede, pune pouke kakvu može samo pokazati tako vredan i revnostan kapetan. Svuda je bio dobro počašćen i dočekan. I na posljedku svuda je dobio onu istu glavu šećera iz torbe Đukine, da je ponese svoje deci. Tek ruke radi. Čitavu nedelju dana začamao je naš lepi kapetan putujući po srezu po zvaničnoj dužnosti svojoj. Kad se već vratio i bio nadomak Vladimircima, gde je sreska kuća, reći će zadovoljno svome vernom Đuku. Pa Đuko, jesu li batli Vučevčani, a? Dobro je, gospodine, dobro, odgovori Đuko smešeći se. Samo je moglo još i bolje biti. Šteta je što je ona rđa otkrnji, a svud bih je mogao dati po 3 talira. A pošto prođe ovako? Jedva po dukat. A koliko si ih već zavezao? Onoliko koliko smo sela obišli. Baš smo na šteti što je okrnjena, reče kapetan, pa proračunavši u sebi dodade. Znaš, Đuko, koliko smo na šteti? Koliko, gospodine? 54 sela, ravnih 10 dukata i 2 talira. I za Boga, gospodine, mnogo! Zadivi se Đuka toliko šteti. Ah, to je sve kriv Radan. Neka ga vala Đuko, platit će on to meni lepo. Popreti kapetan. U tom veći kola stiguše pred sresku kuću, gde se ustavi kapetan sa svojim vrednim Đukom i bogatom žetvom. Sve je opet pošlo svojim putem kao i pre. Dužno se vršila kao i dosad, samo što je sad počela da stoji u sobi Đukinoj pred kancelarijom i ona torba sa glavom šećera. I što kapetan sad, kad hode izjutra po kancelariji, pripijajući kafu, šapuće neke brojeve i često se udubi u računanje. Jednom se bio tako zaneo da je na nekom aktu umjesto numere koju je trebalo zapisati zapisao. Numera 54, duk sa 12%. Bože moj, kakva li je to graja u Krniću? Bubljaju bubnjevi, lupaju dajreta, zurlaju zurle, ciče će maneta. Baš odavno nije bilo toliko huke i čuda ni u Vladimircima gde je kapetanija, kamo li u Krniću. Ne treba se čuditi, veliko je veselje. Slavi slavu David Uzlović, ćata opštinski. Došli su mu gosti, sve po izboru. Da već i ne pominjem odabrane ljude iz samog mesta na priliku. Novog učitelja Simu Stonjića, što je zamenio Sretena Pavlovića. Onog što ga Lane oteraše,
čak tamo negde oko Miroča u Vlahe, za kaznu što je decu razvraćao i govorio nešto ružno o vlasti. Neću pomenuti ni samog domaćina što se, čim je izučio ono malo osnovne škole, odmetnuo od oca i pustio se u piskaranje po seoskim kancelarijama, te ga i otac odrinuo od sebe da ne zna za nje i da nema udela u očevini sa ostalom braćom. A on posle udari još gore u piskaranje i advokatisanje, izuči uprste sve zakone i položne i odrečne. Posle se dokopa opštinskog pisarstva i toj svoje dužnosti, štedeći i mučeći se, steče neku paru za svojih 10 godina. Pa sad, hvala Bogu, ima čime dočekati svoje znance i prijatelje. Neću pominjati ni pop Peru, onog što u najvećem trku na konju može da nosi punu okanicu vina na glavi, a da ne upusti, i što uvek vodi za sobom jednu crnu kerinu, pa jedanput zaključaje posle večere u crkvu. Svu noć je nesrećna kerina vijala po crkvi, uskakajući na sve moguće stolove. Ljudi su daleko bežali, misleći da se javila neka čudna sila, poslana u kaznu za grehe njihove. A kad sutradan sa strahom pristupiše i otvoriše vrata, na veliko čudo klisi crkve pok perin ker. Po crkvi beše sve ispreturano i uzrovano. 3 dana i 3 noći čitala su 3 popa bdenije, dok se crkva opet očistila. Dakle, da ne spominjem te ličnosti što su vazda društvo Uzlovićevo, nego da pomenem samo daljne goste, koji se potrudiše da mu na veselje dođu. Krasni su to gosti, udaleko ih nije. Tu vam je učitelj Ivo iz Kupljena, pa onaj drugi Ivo, učitelj iz Jelovika, pa Stano je učitelj iz Muratovca, pa pop Jerotije, ona je vrljoki iz Miokusa, što reže za ženskinjem kada se malo djevne i što peva zajedno s ciganima nekakve skaredne pesme. Tu je čak i sam kapetan, Maksim Sarmašević. Ostalo su opštinske čate i već tako, opet gosti odabrani, koji dolikuju čati i imaju hvale i ljubavi u njega. Kapetanu je već prilično pohabana uniforma. Istina, još je odvojila od ostalih što se tuda po dužnosti svoje vrzmaju. Ali tek je pohabana. A i vreme je već da se pohaba, jer ovo je sad 3. Đurđevdan od onda kada mu prvi put učiniše Vučevčani ono znamenito sevte. I doista, desiše se veoma batli ljudi, ti Vučevčani. Šta je puta naš kapetan obilazio srez po zvaničnoj dužnosti? Šta li je puta verni Đuko njegov činio pazar sa onom glavom šećera? I nikada je proda za 3 talira, nego sve kao za pakost dukat. Ele, kao što vidite, veliko veselje čini David Uzlović. Tu se jede, tu se smeje i peva, tu se pije, tu se svira i igra, tu se napija redom u svačije zdravlje. Napija se u zdravlje gospode i onoga ko izmisli gospodu. Napija se u zdravlje dobrih ljudi, koji počituju gospodu, prizivaju je u svoj dom, te ugoste i počaste, koliko se može i koliko je Bog dao. Napija se u zdravlje domaćina Davida, koji je s trudom stekao svoj pošteni dom, i u domu Mala i Zahire, te može danas uljudno dočekati goste svoje. Sve su zdravice kitnjastije od kitnjastijih, učitelji, pope i ćate, nadmeću se ko će lepše i zgodnije okititi, složiti i nazdraviti. Čim se koja nazdravi, odmah Đuko pali iz pištolja. Učitelji i popovi tek zaviju na 100 zavijutaka ono njihovo dugačko. Mnogaja ljeta, a virauni počučnu kao orlušine oko strvine, pa tek dreknu iz petnih žila. Zort, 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 zort! I zagrebu onaj već svakom poznati viraunski tuš. Zdravice, pevanje i sviranje prekidalo se samo kada se gosti naklope na razna masna peciva da omezete. Ali tek uz to masno mezetisanje osuo bi se prijetan razgovor. Svi su bili dobri znanci, pa i razgovor njihov bio poverljiv. Služite se, gospodine, nudi nekakvom surovom radošću opijen David Uzlović, svog najmilije gosta, našeg lepog kapetana. Služite se, izvolite, koliko je Bog dao i dobra godina donela. Dašo, poče čisto da se šali onako dosta nakićen kapetan. Tebi je, čini mi se, svaka godina dobra, a? Ne brini se ti za nje, gospodine, upada u reč pop Pero. Žnje je on dobro i bez srpa, ha, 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 je li, Dašo? Na ovu dosetku popovu osu se među gostima grohotom, ha, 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 pa se čak i cigani nasmejaše. A ti mi jamačno žnješ srpom, pope. Vrati mu doskočicu David i htede nešto još žešće da poturi, a kapetan ga prekide.
A hoće li ove godine, Dašo, biti dobra žetva, a? Hvala Bogu i vlasti, gospodine, odgovori Uzlović ulagujući se i metnuši ponizno ruku na prsi. Dobro će biti ako Bog da, samo ima malo muke sa Radanom. Šta? Hoćemo li mu skoro da dreknemo s jaretom? Pita i smeje se kapetan preko masnog zalogaja piletine. Popero uhvati se za bradu i učini kao jarac. I svi se gosti grohotom nasmejaše. Keca Pope u ševar, viknu učitelj Simo i opet se osu. A cigani se već izvrću od smeha, izgađaju jedan drugog da i retima u glavu. E, hoćemo li Dašo da mu dreknemo, a? Upita kapetan Uzlovića, pošto je već prilično omezetio. Ta ono, gospodine, poče malo tiše Uzlović, a unese se bliže pred kapetana. Ne bi još trebalo, bit će i tamo zemana. Ama nekako traljavo ide sa interesom, ne plaća na vreme, prođe iza roka po čitava 3 mjeseca. Veli, ne može se, a ovamo neće da radi, pa se još i propio. U tom Pop Pero sa učiteljima zaturi se da divani, a David i kapetan nastaviše svoje. Dela ti, Dašo, da mi njemu baš dreknemo, najbolje će biti. I tako meni je veoma zapelo za oko, onaj njegov vinograd u Prljinama. Taj meni je zapelo oko, gospodine, za onu livadu Luci. Nema je u celoj kapetaniji onake. Vala, Dašo, nema ni onakog vinograda u 3 kapetanije. Hoćeš mi ga ustupiti, vereti? Drage volje, gospodine, samo da mi ga se dokopati. I ti još, samo da ti se dokopati. Stegni ti njega, pare more trebaju mi. On neće imati, a mi ćemo njemu jarca pred kuću. Pa eto si se dokopao. Nego, koliko išteš za onaj vinograd, da se sad pogodimo? Ne mogu ja, gospodine, sad seći ražanj, a zec još u šumi. Ama okani se ti sprdnje, Dašo. Ražanj je ražanj, zec je zec. A nama sad, kod ovako lepa pečenja i vina, nije stalo ni do zeca ni do ražnja, nego do doboša i do toga kako ćemo dobiti. Ti onu livadu, a ja onaj vinograd. Dede more, reci pošto. Lako ćemo, gospodine, samo da mu iščupamo iz šaka. E, nije nego još, to je već iščupano. Taj iščupao si mu još onda, čim si mu pozajmio onih 50 dukata. Znam ja to, nego djela ti meni reci pošto. 80, gospodine. Šta 80? Upita kapetan, a malo se usturi i nabra obrve. 80 dukata, reče Uzlović, laskavo se smešeći. Mislim, nije skupo. Kakvih 80? Zateže kapetan da se cenka. Ja ne bih. Ne, gospodine, brže bolje upade mu reč Uzlović. Šalim se, lako ćemo se pogoditi. Neka stoji, boga vi, drugi put. E, dobro. Znam ja tebe, Dašo. Uze ga tapkati kapetan po ramenu. Nećeš ti biti tako tvrd na pogodbi. A zbilja, kako ti ono ostali dužnici? Kako Stojan Pavlović i Obrad Ješić? Kako Ivan, Vuksan, Đurać, Nenad i oni drugi? Može li s njima izići na kraj? Tako uburim pomalo, gospodine, odgovara skromno David. Samo ako gde zapne, mene ti njih, pa ćemo mi njima doboš pred kuću. Doboš ja? Što bre uzimaš pare kad ne moš ratiti? U mene, Dašo, nema šale. Tu se kapetan maši rukom za čašu u kojoj beše dopola vina. Ha, molim, ubrza Uzlović i dokopa flašu da posluži. Nećete vina moje slavi po pola čaše. Ehe, Dašo, i ovamo, graknuše ostali gosti opazivši da se vino doslužuje. I mi nismo po pola ljudi, gle ti njega, ušuškao se vazan tamo oko tih sjajnih pulija, pa nas i zaboravio. Uzeše ga koreti što šuška s kapetanom. Bog dušmana zaboravio, braćo, izvinjuje se David doslužujući im. Kapetan podiže čašu i kucnu njom čašu pred Poperom. Dede Pope, bekrio stara, znam ja tebe. Ti punu okanicu na glavi, a 3 dana držaste ono bednije, a? Neka, dede još po jednu i opet se kucnu. Svi digoše čaše, kucnuše se i graknuše. Hajde ovu u zdravlje kapetanovo, hajde u zdravlje kapetanovo, nazdravi de Popero, ponudiše Poperu da očita zdravicu. Neka nazdravi učitelj Ivo, veli Pop, de ti Ivo, ti umeš bolje. Jok, nečka se Ivo, ti Pope bolje umeš, na tebe red. Svi graknuše. Popera, dela Pope. Diže se Popera i nazdravi zaista lepu zdravicu, u zdravlje kapetanovo. Nakiti, bogo moj, što može lepše biti. Kako je Vladimircima i svuda po srezu tome nastala sreća od kako je tako dobar kapetan došao. Kako od onda žito dobro rađa, ovce se blizne, rojevine beže. Kako je nestalo gusenica, vrana i čavka što zatiru voće i useve.
kako je sad nema ni plemenjače, ni poplave, ni grada, ni suše. Kako je na sve strane blagodet izobilije u vinu, žitu i ovošćiju. I to sve od onda, otkako je došao, tako čestit, vredan, revnosan i redak starešina u ovo područje, koje nek Bog da, da se dugoljetno podrži pod rodoljubivom upravom njegovom, a sve na sreću vernih sinova zemlje, ove koji znadu svačije zasluge oceniti i uvažiti. Na mnogo ja ljeta. I sad grmnu opet jedno opšte, mnoga ja ljeta. Đuko pali iz pištolja, a Virauni udariše tako goropadan zort i tuš da se čak u drugom selu trgoše kvočke sa smetlišta, u kom se behu bezbrižno razlepršale i zakokoteše poplašeno, a pilići se samo pribiše uza njih, pa izvrljivši svoje još goluždrave glavice, samo tek učiniše črrr i sama živeš, već vidi da se nekakva čudevenija zbivaju. Ele, tako se to častilo i pilo na slavi Davidovoj, čak do zaranaka. Neki gosti počinju već uviđati da je dosta i zovu druge da se ide. David nudi da se popije bar još po jedna za srećna puta, onako, s nogu. Popera opet nazdravi tako žestoku zdravicu da Virauni već promukoše vičući. Zort! A među gostima zahori se graja kakva valjda nije bila ni na ciganskoj slavi, a kamoli na drugoj kojoj krštenoj. Valjalo je sad da Đuko pukne iz svojih pištolja, što igda može i što valjda nikad u svom veku niti je puknuo, niti će puknuti. Ali baš sada ne čuše se njegovi pištolji. Kapetan iz kože da iskoči od ljutine, što Đuko ne dade izraza sad takome veselju. Nabrao obrve, pa jurnu na prozor, a čisto ciči. Ta kamo taj, pali more! No baš u taj mah rastade se Đuko sa jednim seljakom. Seljak ode uza šljivar. Zaturio na leđa torbu, a iz nje viri vrh glave šećera. Kapetana odmah minu ljutina i još se drži namrgođen. Šta činiš ti tamo, more? Priviknu na Đuku i kao popreti glavom. Sad, gospodine, eto me, odgovori Đuko mahnuši glavom na onog seljaka. Pa onda trže oba pištolja i viknuši što igda može zort, opali ih. Živio Đuko, graknuše gosti. Hajde ovu u zdravlje Đukino, reče kapetan prišav stolu i uzevši po najveću čašu. Svi se latiše čaše i napiše u zdravlje Đukino. Opet se javljaju glasovi da se ide. Opet nudi David po jednu snogu za srećna puta. I tako, spremajući se da idu, napiše u zdravlje učitelja Sime, pa u zdravlje jednog i drugog Ive, pa u zdravlje Popere, pa Popje Rotija, pa opet s početka, pa u zdravlje kapetanovo, pa teraj redom dok stiže i večera. Posle večere kolale su se zdravice od kapetana do Đuke i od Đuke do kapetana, dokle već gosti nisu došli u tako stanje da nisu više ni razumevali jedan drugoga. Po nekom instiktu pođoše da se već jedan put razilaze. Svaki je ponešto mrmljao nekakvim nečuvenim jezikom. Ama jesti, unosi se Uzlović pred Poperu posrećući. Ja jesti čuo, kapetane, znaš, livada. Vino, mrmolji opet kapetan držeći se za svog Đuku da ne padne. Vino, ti Dašo, jes vinograd. Ne brini se, doboš sam ja, more, jest ja, doboš. Na posljedku i taj se džumbus utaja. Utaja se u kući Davidovoj. Umiri se po krniću sve. Mesečina siri pomalo. Kad eto ti onog seljaka s torbom preko ramena, naiđe na Ćuprijonu staru, što je i sad valjda na Krničkoj reci. Taman bi nasre Ćuprije, a odovud malo povodeći se prednje Radan. Jesi li ti to, Radane? Kumato, gle ti si, reče Radan kao trgnu se malo. Eto ja, vidiš tako, malo boga mi kume, pa šta mu znam? Zar opet kume? Upita ga Mato prekono. Cs, kume, šta ćeš? Poče Radan, ako je pijan, da se pravda. Briga, briga, kume. I tu mahnu rukom kao da je sve propalo. Hej, hej, moj veseli kume, reče Mato čisto žalostivo. Hajde kući, kume, hajde. Sutra valja poraniti. He, kući, prekide ga Radan, a jetko se nasmehnu. Kakvoj kući? Ti misliš, ono je moja? E, moj kume, Uzlović, Uzlović, viš, tu mi se popeo. I pokaza prstom u teme. A deca, kume? Te deca, koja deca? Moja deca, nije sve trešeto. Tu Radan pogleda snuždeno predese. A smotrivši krimate torbu s glavom šećera da je spustio, seknu ga nešto te prekide što je počeo i naglo upita. Šta ti je to, kume? Ništa, neki šećer. Kaki šećer, daj da vidim. I brzo izvedi iz torbe glavu šećera.
Zaglede je pa klimnu glavom. Ih, kume, zar i ti? Što će ti to? Jes baš ona eno okrenjena. Kume, što će ti ova? Da hoću sutra kapetanu da mi potvrdi neku tapiju. Pa uzeh, od Đuke, jeli? Ja, on ima od nekud. Molim te, kume, baci to. Tapija, kakva tapija? Nek propadne. Baci, molim te, ako si mi kum. Platio sam, kako da bacim? He, moj kume, reče Radan sasvim jetko. Ja sam je dosad 9 puta platio. Zar ovu glavu? Tu, baš tu istu glavu. Poznajem je dobro. Ja sam je i nabavio kapetanu. Evo gde okreni crno dete na brodu više Petrova vira. Viš, pa 9 puta moj kume. I eto dokle sam dospeo. Završi Radan, pa klimnu glavom neveselo, pogleda nešto dole u vodu, pa tek povuče Matu za ruku šapćući. Kume, kume, nuto, nuto. Šta kume? Upita Mato uzjazben. Nuto ono dole, viš, viš kako sedi. Ta enoga, eno crni se. Ama šta je? Dete ono kume, zar ne vidiš? Ta stanide. Viknu Radan i opsova tako strašno da se Mato strese od straha. Spodbi on u glavu šećera, pa što igda može izmahnute njom u vodu. Razleže se pljesak pod ćuprijom, a on se nekako izračeno nasmeja. Ha, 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 kume, viš ode! Mati pođe kosa naviše. Hajdemo, kume, kući. Hajde i ja ću do tvojih vratnica. Pozva ga Mato da pođe. Kad beše kod vratnice da se rastanu, Radan huknu i reče. 9 puta, moj kume, nije šala. He, moj veseli Radane, proša puta Mato i okrete naviše stazom kući svojoj. Ako si koji put nešto turoban iz zle volje, a ti samo svrati, osobito ako to bude zimi i kada je kaka žestoka mećava, u kafanu kod Petla. To ti je najpreči i najsigurniji lek. U pozorište slobodno nemoj ići, jer možeš posle svu noć pljuckati i postati još zlovoljniji. Bolje idi ti u kafanu kod Petla. Tu je tek pozorište i komendija. Ko se god pomoli na vrata, izgleda kao da se spremio da odigra ulogu iz kakve komendije. I to, svake drugčije ulogu. U kafanu kod Petla slegne se ceo svet. Pa gotovo ne samo ceo svet, nego čak i jedno od ona 3 sela više. Sav je taj svet raznolik. Nigde nećeš naći slična ni nosa, ni oka, ni kape, ni haljine, ni dlica, ni odeće, ni obuće. Sve je to u drugoga drugčije. Valja samo sesti pa gledati sehira. Dođe jedan, nudite što može ljubaznije, režnjem rotkvom, drugi te nudi slanim bademom, treći ti se žali na muzikante što sviraju čardaš, a on im naručio, sećaš li se onog sata. I to se tako žali da se već i tebi samom čisto sažali što ne sviraju, sećaš li se onog sata. Peti prišao, pa ti podnosi pod nos čvarak ili ćevapčić, sav uvaljen u so i molite da samo koštaš za njegovu ljubav. Onamo se opet jedan Mađar pomamio po muzici, pa digao nogu i tuče štiklom o sto. Tamo opet, za jednim okruglim stolom, pometali jedan drugom ruke na rame, pa pocupkuju onako sedeći na stolicama, kao da igraju kolu. Onamo, za drugim stolom, plaču i kmeče deca. Cereka se nekako ženskinje i halaču soldati. Hele, na sve strane žagor, vika, lupa, svirka, pevanija samo bruji. Tako je to gotovo svako ubogo veče zimi. Jedno veče tako beše žestoka mećava. Zviždi vetar, a prećavac magli u oči. Kud se god okreneš. U kafani kod Petla puno. Za jednim malenim stolom u kraj sedi jedan dugajlija u guncu i suknjanim čakširama. Nakrivio fes, zaturio se, pa mlatarajući rukama priča nešto jednom mladiću što sedi za istim stolom s njim. Kelner donese još 2 čaše piva pred njih. Dugajlija uze čašu, kucnu se sa onim mladićem, pa iskrenuši dopola, ubri sa dlanom usne i reče. Eto, zbog toga je moj pajo bilo i potegni i povuci. Boga ti, kaži mi pravo, ko se prvi seti takvog đavolstva? Upita pajo. Ko? On. Eto ko? Odgovori Dugajlija. Ono do duše mogu se i ja dosta koje čemu doviti, pa još i bolje od njega, iako je on kapetan, a ja čovek prost. Njegov pandur, nego kud bi se ja još oko takih potrkušica zanosio. Njemu je lako, sedi besposlen, povazdan, pa izvoleva. Tako je bilo i s tom glavom šećera. Uđem ja jedno jutro u kancelariju, a ona mu stoji na stalu. Ja se malo začudim, bog me, otkud sad to mislim sam, kad naš kapetan ne uzima ni od kog mita. A on vidi gde se ja čudim, pa mi kaza kako je on tu glavu nabavio. Kaza mi sve kako je smislio i šta će s njom. Meni obreče 3. paru.
Ti znaš, hvala Bogu, da mu nije bilo mene, ne bi groša dobio. Pa je li ti barem dao tu treću paru? Upita Pajo. Dao je nešto, ali zakide mi ravnih 20 dukata. Znaš, kada je bačena ona prva glava u vodu, onaj seljak kad je bacio, odem ja u Beograd, te nabavim drugu, isto onaku. Posle više nismo nosili po selima, nego sam je čuvao ja u mojoj sobi, pred kancelarijom. Sad vam jamačno, nije tako išla trgovina, primeti Pajo. He, te još kako, sad je baš išla kako valja. Samo da ti kažem, dođe neki Milete iz Miokusa da potvrdi procenu. Nužda čoveku, hoće da izvadi pare iz fonda, stegli ga neki dužnici. Snuždio se, neveseo, pustim ga u kancelariju kapetanu, pa se naslonim da slušam. Odakle si ti? Pita ga kapetan onako malo oštro. Iz Miokusa, gospodine. Šta ćeš? Ta, potvrdio bih neku procenu. Dođi sutra. Osjeće se kapetan na nje. Iziđe siromak, žali mi se. Ja sležem ramenima. Eto ti ga sutradan rano, moli opet. Opet kad petan odlaže. Sutra. Ele, tako ga odbije nekoliko puta. Čoveku pritužila nužda. Iziđe jednom iz kancelarije. Pa samo što ne plače. Pitan ga šta je. A već, amo znam. Kapetan mi naručio. Muka i zlo veli. Ja ne znam kad će doći i name red jednom. More, donesi ti štogo deci kapetanovoj na peškeš. Veli mu ja. Pa da vidiš onda. Ama ako hoće samo, doneću. Ko ne bi. Samo neka bude vajde. Ja mu onda ponudim glavu šećera i kažem da bi to najpriličnije bilo dati. Kupi on glavu i odnese bajage kapetanici. Odmah kapetan s njim drugčije. Potvrdi mu i procenu i nauči ga još kako će čas pre doći do para. Čim ode čovek, ja glavu opet te u moju sobu. Dođe drugi da moli za nešto. Tako prođe i on. Ele, svaki dan tek kupi poneko glavu šećera od mene. Ama za to nisu ljudi potpazili šta radite? Nisu ja. Namirisali su to oni odmah, ali su ćutali. Aj šta bi mu? Za ti još ne znaš šta su naši kapetani. Prosto, ako mu nije volja, neće da te čuje dok mu što ne tutneš. Nekada se davalo na očigled, a sad to ide zgodno ispod ruke. Ljudi im znadu ćud. Pa šta će? Plaćaju. Vide da im bez toga obići ne može. Da se opet žale, kuće šut, s rogatim izići na kraj. Bog me, vi ste tu mnogo zaradili. Ja šta misliš ti, bolan? Vidiš ovu kavanu? Nju je sazidao kapetan tom glavom šećera. Moj Pajo, padalo je tu novaca kao kiše. Ama opet ti ne kaza meni kako se zavadiste. Stani da ti kažem. Znaš, kada smo počeli trgovati sa novom glavom, on je počeo zapisivati koliko se puta proda. Vidim ja, pa mi bi za zlo što zapisuje. Valjda ga ja neću prevariti. Kad je tako, stanem i ja beležiti na glavi šećera. Kad se god proda, povučem po jednu belegu plajvazom. Kad bi da se proračunamo, a to smo radili svakog meseca, po njegovom računu izlazi da je prodato više jedanput, a po mom ne izlazi. I baš mogu se sad, gde god hoćeš zakleti, nije mi o glavu da lažem, da sam pravo beležio. Oko toga ti se, Bogme, mi izdrpimo valjano. On meni lopove, ja opet njemu varalico, lupežu nad lupežima, umalo što ne bi za vratove. Ja dunem te iziđem od njega i kada se proračunasmo, zakide mi čitavih 20 dukata. U tom uđe u kafanu jedan robijaš od onih kojima je skinuo gvožđe pa slušaju pri policiji gdegod. Pred vratima, vidi se kroz tako na sredi, stoji žandar. Robijaš uze neku dugačku flašu piva pa pođe. Smotri ga naš dugajlija pa se zagleda u nju kao da ga poznaje. Zagleda se još bolje pa ga zovnu. Jes ti, Radane? Robijaš stade, pogleda ga pa uzviknu. Aha, Đuko, nuto bogati, otkud ti je ovde? Donese i mene veta, Radane. Viš, ja s mojim kapetanom kvit. Jesi davno iz Vladimiraca? Prekjuče sam pošao. Vereti, šta li je od moje vesele dece? Gdje li su sad? Hajde ti, more, šta čekaš vazan? Obrecu se na nje žandar otvorivši vrata. A Radan ode, ne dočekavši ni odgovor. Viš siromah, reći će Đuko gledajući za njim. To je Pajo onaj seljak što je nabavio kapetanu onu prvu glavu šećera. A što je na robiji? Upita Paja začuđeno. Što je? Što ga siromaha snađe beda. Bio je to česti čovek, ali se nekako zaplete u dug. Zaduži se jednom kajšaru, nekom Uzloviću, pa mu lepo dohaka i eto došta je dospeo. Kobeljao se jadan, kobeljao i otimao, pa sve uzalud. Najpre mu dao nešto malo, pa se naplelo koje interese, koje ono glavno, koje na promenu obligacije. Nikad otarasiti.
a ti već znaš kako se kod nas interesom gule dužnici. Kad čovek vide u kakvo je zlo ugazio, on pokriznu i u radu. A kome će se opet militi rad kad mu drugi sve odnese? Počeo da se opija, uzeše govoriti da i pamet ušenuo. E, jadnik, kako ne nađe nekog poštenog čoveka da ga iščupa iz te bede? Nalazio i to, hama mu sve podlija vodu. Kapetan se beše nešto na njoj ispizmio, a zapelo mu oko za njegov vinograd. Uzlović opet zinu na livadu, pa sve šuškaju zajedno i spremaju mu zamke. Baš kad mu htede biti prodaja, nađe siromak nekog poštenog čoveka ovde da mu da novaca. Htede se lepo iskobeljati, ali ne lezi vraže. To nekako prokopka kapetan i Uzlović pa poteci tom čoveku. Kao za nesreću Radanovu, desio se taj čovek kapetanu brato Dujaka. Navali kapetan, nemoj biti tamo, on lud. Zar onom propalici bekri da daš? To on je prezadužen i kosom na glavi. Sve će ti propasti. I lepo odvratiše čoveka, te mu ne dade. A kako se siromak beše obradovao, čisto nanovo živeo, pa mi se hvali kako će skinuti zlo s vrata. Pa dela kazuj, što dopade robije? Stani polako, kazaću ti. Kad mu već podliše vodu kod tog trgovca, onda Uzlović tek priteže i navali da se učini prodaja. Što je opet ta prodaja brzo izvršena, nisi video. Ja sam se čudio kada se to preoglasi, kad li pre iziđe u novinama. Tek jedno jutro zove me kapetan, a osmejkuje se. Hajde, Đuko, spremi se da idemo na jednu prodaju. Spremim se ja i pođemo. Bismo već u Krniću, putem pored vinograda. On će tek pružiti prstom na Radano vinograd. Kako ti se dopada, Đuko, ovaj vinograd? Dobar, velim ja. Bolje ga retko gde ima. Što li to sad pita? Mislim se. Kad? A mi pravo okreto smo kući Radanovoj. To li je? Sad znam. Tu i Uzlović, tu seljaci, neki trgovčići seoski, ukrutili se pa hode ispred kuće. Siroma Hradan sav pozelene od muke. Žena mu i deca kao potučeni. Poče se prodavati. Mahom sve kupuje Uzlović. Seljaci licitiraju i ne licitiraju. Žao i njima čoveka. Dođe red na kuću. Stade piska dece, žena mu udari u zapevku. On siromah kao zgranovan. Uleti u kuću. Svi se zglede smo šta mu sad bi. Dok ništa ti Bog ne dade, grunu puška kroz jednu bađu, a moj se Uzlović prevrte. Baš ni nogom nemače. Ubi ga, začudi se Pajo. Ubi da Bog me, dogorčalo čoveku. Nije to šala ostati sa sitnom decom pod vedrim nebom, kao prosjak. Načini se tu galama, dotrčaše još ljudi iz sela. On siromah sam iziđe i predade se, te ga odmah otpratiše u haps. A šta bi od prodaje? Prodaja se izvršila, sve mu ode za dug i troškove. Još se nije moglo ni isplatiti, njega na ispit, pa posle sudu. Sud ga osudi na robiju i eto, siromah još nije izdržao. Kapetan tera opet svoje, vinograd je dobio, sad valjda ima opet nekog te mu pomaže da trguje s glavom šećera. Siročad, Radanova, potucaju se po najmu, a žena mu nekako ubrzo presvisla o teška jada. Eto, moj Pajo, kako može čovek da strada? Molim, Fajerund, viknu jedan kelner uspremajući stolice po kafani. Đuko i Pajo odoše. Ostali gosti odavno se već razišli. Gazda drema u jednom kraju za stolom. Samo škilji još jedna lampa. Napolju zviždi vetar. Isićeni prečavac zasiplje u prozore. Negde daleko čuje se pesma pijanih ljudi. Kraj.